mogu da uđem unutar, ništa drugo. Vati srčka da te ne drne. Malo go onako sa strane. Daj mu rep. Kako sa strane, bre? Ne možete ljudi. Daj ovamo, priđi bliže. To. Vlado, priđi bliže. Pa šta priđi bliže, ne mogu da ga dignem, bre. Ti sad si izmakni tamo. Pa ne može da se jebava. Ide ova majka, ona je gora nego... Zajebite. Ajde, rekao me crkneš na tuž dan. Ne mogu, majko, mogu životem. Sad ide napolje, bežite. Bežite, Zoki, da se ja i ti Pa snimimo. čekaj, Vlado, čekaj, nemoj da ga baciš dole. Nego šta ću? Pa da ga vežeš i na ono na ljuljašku. Ne, ide, on ide. Čekaj, da malo. I slikaj. Sklonite. A mora da legneš pored svom poredu. Lajekni pored. Slušaj, gle ovo, gle krvovo. Nebojša, ovo mora da se zna. Ovo su majstri koji su pecali ovo. Da. Evo, i krvovo. Znači, pecano na Formax, štap, 0,50 struna, Nemoj da žmuriš. mašina Spro. Težina 40 kg. Časova. Beži, U 6 časova ujutru. Tako je, kod gasovod. Molim. Dalje informacije su nedostupne. A naš? 1,66 Na rovca. Dužina. Dužina 1,66 1,66 težak 40 kg. Da znamo, ovdje idemo za prvi. Da, i sada da ga dignemo, ja i majstor. I svi bacimo. Ajde, ako možemo. Svi rovce u duđe. Svi kolbe. Slikaj, kako se slika ono? Čekaj, okreni ga malo. Okreni ga malo. Ne mogu, Vlado. Malo mi ruke, čekaj. Daj još neko neka pomogu. Ajde. Nikolina. Ajde. Tako, slikaj. Slikaj ga nešto. To je to. 1,66 m, znači 40 kg. Novac Joković nema ovo. nema trofeja.